Zahvaljujući vakcinaciji koju je Srbija sprovela zaista na jedan najbolji način koji je moguć danas u Evropi, Srbija je lider u vakcinaciji stanovništva. Preko 28% građana Srbije je primilo obe vakcine. I to je zaista rekord u Evropi, dva puta bolji nego evropski prosek. Rađena su istraživanja globalna koje je vodio Ruski fond direktnih investicija i srpske institucije su također učestvovale u tim globalnim istraživanjima. Istraživanja su pokazala jako veliku bezbednost vakcine Sputnik V, konkretno u Srbiji. Na 100.000 ljudi koji su vakcinisani zabeleženo je samo 31 neželjen slučaj, a ono što je najvažnije, nije zabeležen ni jedan smrtni slučaj povezan sa vakcinacijom. Ruska vakcina Sputnik V je također veoma efikasna. Efikasnost je došla čak do 97,6%, To je rezultat istraživanja koja su sprovođena u Rusiji od decembra prošle godine do marta ove godine. Srbija je bila nezavisna u odabiru vakcina i nijednu odluku nije donosila sa bilo kakvom političkom pristrasnošću. Životi naših građana su bili ugroženi i Vlada Republike Srbije je donela odluku da je vakcinacija najbolji način kako da zaštiti živote i zdravlje svojih građana i u tome je uspela. Želim da se zahvalim našim partnerima u Rusiji koji su nam pomogli sa vakcinama Sputnik V i dopremili ih ovde u momentu kada nam je to bilo najvažnije, a još više želim da im se zahvalim na tome što ćemo biti prva zemlja u Evropi koja će ovde u Srbiji proizvoditi vakcine Sputnik V na Institutu Torlak.